Za 15 dana počinje popis poljoprivrede koji sprovodi Republički zavod za statistiku. Prvi put posle pola veka biće sproveden sveobuhvatni popis svih poljoprivrednih gazdinstava. Cilj popisa je da se definitivno dobiju podaci o poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji Republike Srbije. Nije rađeno od 1960. godine, ti podaci iz 60. naravno nisu sada značajni ni na koji način, previše toga se izmenilo, a osim toga metodologija popisa je usklađena sa metodologijom Evropske unije. Taj popis nam predstavlja uslov za predpristupne fondove Evropske unije, a i da nije toga, jako nam je bitno da napokon znamo čime to ova država u oblasti poljoprivrede raspolaže. U popisu na teritoriji Republike Srbije učestvovaće oko 7300 popisivača, 1200 opštinskih i 290 republičkih instruktora. U Kragujevcu u toku je obuka popisivača. Za Kragujevac angažovano je 10 opštinskih instruktora za rad na terenu. Imamo 7 opštinskih instruktora koji su rezerve u slučaju odustajanja ili prevelikog obima posla, ukoliko ustanovimo na terenu da ne može neko od njih da stigne, onda imamo rezerve i zato smo ih i obučili. Trenutno je u toku obuka za popisivače. Ona se obavlja u Biznis inovacionom centru u Kragujevcu. Imamo 100 popisivača na obuci, od toga 73 će raditi na terenu. Vrlo je važno da poljoprivredna domaćinstva aktivno učestvuju u popisu, tim pre što su svi podaci službena tajna i koristit će se jedino u statističke svrhe, kao i za donošenje odluka bitnih za strategiju razvoja poljoprivrede.